Danas smo se okupili ovde u Gradskoj skupštini da proslavimo otvaranje pete studentske međunarodne nedelje u Beogradu. Ministarstvo omladine i sporta je naravno podržalo i ove godine ovu manifestaciju zato što smatra da je veoma važno praktično ulagati u aktivizam mladih, u mobilnost mladih i u ovakve manifestacije koje pomažu da mlade ljudi pre svega razmene svoje ideje, da međusobno komuniciraju, da s druge strane upoznaju druge kulture, da prikažu svoje običaje i da kraju krajeva da niz svojih ideja koje imaju polako pretvore kroz projekte u akcije. Oni će, dakle, u ovih nekoliko dana, pored ovih obrazovnih delova, dakle, edukativne radionice koje će trajati, imaće ih 11, jel tako, ukupno, imati jedan divan sajam gde će se praktično svaka zemlja prikazati na svoj način, što smatramo veoma dobrim. Sve ovo što se dešava danas je u potpunosti u skladu sa nacionalnom strategijom za mlade i zakonom o mladima koji je na našu sreću i zadovoljstvo 5. jula ove godine usvojila Skupština Narodne Republike Srbije i zato je Ministarstvo omladine i sporta rešio da podrži ove aktivnosti jer smatramo da bez jakog partnerstva sa mladim ljudima, isto tako bez jake institucionalne podrške mladima kako u našoj zemlji, tako i u celom svetu, teško da njihov glas može daleko se čuje. Dakle, mi smo spremni da ih podržimo, da se njihov glas čuje i da oni budu ti koji aktivno oblikuju svoju sadašnjost, isto tako i svoju budućnost.